Festival nove dečije muzike Čarolija počeo je pre 10 godina kao veliki i zahtevan poduhvat oživljavanja muzike za decu, stvaranja novih pesama koje su prilagođene uzrastu i dečijim interesovanjima. U proteklih 9 godina održavanja festivala hiljade talentovane dece uzrasta od 3 do 14 godina učestvovalo je u Čaroliji. U Kulturnom centru Zrenjanin održana je audicija za prijem novih članova hora Čarolija. Karavan će obići oko 20 gradova u potrazi za talentima, a naš grad je bio četvrti po redu u Vojvodini. Pre svega jako smo ponosni na tu cifru broja 10, jer već 10 godina postoji naša Čarolija i mnogo nam je drago da smo uspeli svih tih godina da opstanemo i pre svega da mališanima nekako detinjstvo učinimo što bezbrižnije i lepše, i to nam polazi za ruku. Ako možemo da znamo koliko će deca imati priliku da dođe do samog finala? Veliki broj dece se prijavljuje, obišli smo Crnu Goru, sada smo trenutno u Vojvodini, nastavljamo, sada se selimo na jug Srbije, tako da ćemo preko 20 gradova obići samo u Srbiji, gotovo čitav region obilazimo i konkurencija je itekako jaka, tako da je žiri već na mukama, ali u principu svake godine bude u proseku 15-ak njih najboljih koji pevaju u superfinalu, ali je jako bitno da napomenemo da se ovde u okviru našeg festivala ne takmiče deca, zapravo su svi oni pobednici, samim tim što su iz te jake konkurencije uspeli da izbore sebi mesto u superfinalu, već su oni koji se takmiče kompozitori, a jako nam je drago što zaista imamo zvučna imena ljudi koji već dugi niz godina unazad pišu za naše mališane dečiju muziku. Pošto je ovo 10. rođendan, proslavit ćemo ga 26. decembra u centru Sava i slobodno mogu da kažem da će to možda biti najčarolijastičnija čarolija do sada, jer spremamo zaista mnogo toga zanimljivog. Pre svega bit će tu i taj takmičarski deo koji je i poenta svega ovoga, zatim i revijalni, gde će najveća imena naše muzičke scene nastupiti sa mališanima koji su podjednako talentovani i onako krupnim stopama da zauzmu njihova mesta, onako smena generacija kada bude došla. Tako da spremamo taj veliki revijalni deo, bit će novih pesama. Ove 10. godine će mališani pevati nove pesme, neće više biti Baba Roga, Ko Čokolada i tako dalje, već Vlado Georgijev, Leontina, Knez, Sergej Četković i mnogi drugi talentovani i uspešni ljudi u svetu muzike spremaju nove kompozicije za mališane, tako da će između ostalog biti i premijera tih novih pesama. Mališani su sa nestrpljenjem, ali i tremom čekali priliku da pokažu svoj talenat. Mnogi od njih su pokazali izuzetnu hrabrost, a bilo je i onih koji su bili stidljivi pred žirijem i publikom. Ja sam Mina Miletić, dolazim iz Lazareva kod Zrenjanina, imam 10 godina. Koliko dugo pevaš? Pa pevam od 4. godine, evo sad je jubilar ove festivala Čarolije, 10 godina slave. Tako da 4. godine, pa jedno 6 godina. Reci mi, koliko si se dugo spremala za ovu audiciju? Pa nisam toliko mnogo. Pevala sam pesmu koju sam prošle godine pevala. Jer sam saznala tek u petak kada sam bila u muzičkoj školi i videla sam plaket. Mi smo čuli da ti već uveliko ideš u muzičku školu, ako bi mogla da nam kažeš šta sviraš. Ja idem u muzičku školu Josipa Marinkovića u Zrenjaninu i sviram violinu. Sada si se predstavila kojom pesmom? Predstavila sam se pesmom Ko Čokolada. Da li si imala tremu? Pa onako malo. Nastupati od 4. godine i sada uvek me tako hvata po tema, ne znam. Kad sam imala 4. godine mislim da nisam imala tremu, a sada... Da li si pevala u horu ranije? Nisam pevala u horu, to jest jesam, ali kod Dragane Damjan, profesorke solfeđa u zabavištu muzičke škole. Zbog čega si htjela baš da učestvuješ na ovom konkursu i zbog čega baš ovaj hor? Pa, htjela sam ovdje da učestvujem zato što, ne znam, od 4. godine posećujem ovo i jednostavno sam zavolela i želela sam da pokažem šta umem. Da li bi bila ljubazna da mi otpevaš sada jedan deo pesme? Pa može, definitivno. Ko čokolada na torti šlag, ti si mi tako sladak i drag. I svima je jasno, ko dva i dva, ali još našu slatku tajnu čuvam ja.
Naredne audicije će se održati u Knjaževcu 9. oktobra, Zaječaru 10. oktobra i Boljevcu 11. oktobra. Veliko superfinale se očekuje 26. decembra u Sava centru u Beogradu, gdje će po prvi put biti izvedene i nove pesme. Sve informacije mogu se pronaći na sajtu festivala Čarolija www.carolija.rs.